Kada pričamo o zaštiti životne sredine, svaka sugestija, svaki predlog izuzetno znači, ali ono što je vezano za ekološki ustanak jeste da se, dakle, nikada sa svim tim zahtevima nisu obratili ministarstvu i nisu ni razgovarali na te i slične teme. Dakle, vrata ministarstva su otvorena i mi često razgovaramo sa strukom, sa NGO sektorom, sa studentima, dakle, to je ono što nam znači da se svi zajedno borimo sa ovim. Ne možemo da se borimo na ulici, dakle, moramo da napravimo ozbiljan sistem i da radimo odgovorno. A kada govorimo o ekološkom ustanku, tu je bilo i freelancera i antivaksera, lekara, dakle ne možemo samo gledati jednostrano, ali svakako da postoje sigurno i ljudi koje zanima zaštita životne sredine i koje zanima smanjenje aerozagađenja u čitavoj Srbiji i u gradu Beogradu pre svega, ali isto tako kada čujete i pogrdne reči vezano za predsednika države, predsednicu vlade, svakog od nas ministara, onda vidite da to ima jednu političku konotaciju i da je to potpuno iskorišćena na jedan pogrdan način. Tema ekologije i zaštite životne sredine i da ih to u stvari ne zanima, nego ih zanima da samo uvredama pokušaju da minimalizuju rad ove vlade i predsednika države. Svakako da to ne može da se ospori i da mi izuzetno radimo na svim frontovima. I kada govorite o zaštiti životne sredine, vi vidite da je ove godine pokrenute su mnoge stvari, pokrenuti su i veliki kapitalni projekti, dakle imamo mogućnost velikih sredstava putem kredita, kao što sam malo pre pričala i za regionalne centre, dakle upravljanje čvrstim otpadom, smanjenje aerozagađenja, dakle mi ćemo u gradu Kragujevcu zameniti čitavu kotlarnicu, dakle gradsku toplanu i sanirati pepelište koje je jedno od najvećih u Srbiji, dakle to su izuzetno važne stvari. Imate isto situaciju, svi ti promoteri zaštite životne sredine, onog trenutka kad smo u gradu Valjevu preneli sredstva za zamenu čitave gradske kotlarnice, jer Valjevo je jedan od gradova koji ima prekomerno zagađenje, i kada smo potpisali ugovor i kada će sad to biti realizovano, tog dana više nije bila tema aerozagađenje u Valjevu, nego je bila tema litijum, dakle kako neka firma koja se nikada nikome nije obratila ispituje da li tamo ima nalazišta litijuma i potpuno se skreće tema sa onoga što je stvarno urađeno, ali svakako građani vide i građani grada Valjeva znaju da koji su i benefiti od toga kada se zameni gradska kotlarnica i znaju kako će i dočekati sledeću grejnu sezonu, dakle sa mnogo manje aerozagađenja. I to je ono što je nama važno i mi vidimo da idemo ka cilju, imamo rezultate ispred sebe, kao što vidimo i ovde da je nešto i uređeno od para koje je prebacilo ministarstvo, od sredstava koje je odvajala opština, odnosno grad, i vi vidite rezultate. Dakle, ovo ovde niko ne može da ospori. Kad se vidimo ovde za i mesec dana i dva, vidjet ćemo da će ovde biti najsavremenija oprema i tehnologija. Kad dođemo sledeće godine, vidit ćemo verovatno i obrise regionalne i deponije koje će svakako već u tom trenutku biti možda u nekoj fazi izgradnje, jer ja očekujem tenderisanje negde krajem ove godine, dakle u četvrtom kvartalu. Tako da svakako kada govorimo o ekološkom ustanku, ono sve što su dobre sugestije, dobre ideje, što možemo zajedno da uradimo, ja ću to prva podržati i čitav moj tim. A da izlazimo na ulice i da vređamo predsednika, predsednicu vlade, da ova vlada i ne valja i da se razračunavamo pod parolom ekologije i zaštite životne sredine, stvarno je nedopustivo. Dakle, svaki predlog, svaki vid edukacije građana, podizanje svesti, sve ono što možemo da uradimo zajedno, da, mi to hoćemo i treba da radimo i brže, pošto svakako imamo probleme koji su realni i koje niko ne osporava, ali pravimo plan kako da ih rešavamo jedan po jedan ili više njih paralelno, svakako vreme curi, a građani zaslužuju da žive u zdravijoj sredini i svakako da imaju što bolje uslove.